Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli nazad u Super Mario 3D World. Ovako, u prošloj epizodi smo imali jedan svet i dva ovih malih usput bossova, usputujući bossova, ili kako već. I idemo prema Castle 5. A u tamo ono izgleda malo zanimljivo, ono interesantnije. A, je li to Toddy? Ne. Je li? Ja, ovo će biti teško, prijatelji. E, nema više puno i onak stižemo kod bossa, konačnog. A imao smo ga prvi put, Bowsera. Ali, ono, ja nisam se nadao da će on doći odmah na početak. A kao da se pravi važan, ej, ja sam tu. Uuu, brate, ovo izgleda teško. Ovo izgleda teško, hoću prvo tu gore da idem. Prvo ćemo tu gore. Evo, ja nisam od juče. Uuu, brate, šta sada? Mačka. Aaaa, čekaj malo. Mora nešto biti ovde. Okej. What the hell? Ovde sam se izgubio malo, koliko se vidi. Ali evo je prva zvezda, ili druga? Prva, ekstra. E, sad moramo skroz nazad. Nadam se da nema neka lava ispod mene. Okej, sreća. Ali lava se diže, ili? Ili se meni to čini? Ej, beži. Kosko suva. Okej. Au, dobre. Rekao ima da me zgnječi, ali nije. E, sada je pitanje kako ćemo dalje. Da li je ovo pravi put, brate? Ne bih rekao. Ja, evo ga, kamek. Okej, od njega je mislim da ćemo dobiti zvezdu, ja nisam siguran, daj Bože. Okej, nema zvezde, a ima, ekstra. Ali gde je treća i gde je pečat, je li to druga? Jeste druga. Okej, a znači pečat ili je tu unutra pa ga nismo bili ili je tamo negde. Nažalost odavde ne možemo da vidimo šta ima sve. Samo malo da vrtimo kameru, ne mogu samo malo, mogu samo malo više. Ne vidim, a moramo da požurim, ali vreme teče. Ide. Ej, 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 neću. Okej, tuč. Kup, imamo polu vreme, ovde, jo. Okej, moram da provjeravam. Ja mislim da će onda se diže lava, pošto ovde ima lava, prijatelji. Ej, treba nam 5 ključeva. Ili, više? Ne znam. Daj mi zonu još jednu. Evo, ništa toga. Okej, evo ga, prvi. Ovde ne možemo da pademo napolje, jer je staklo tu. Kup. Evo ga drugi. Znači isto 5 ključeva, dobro je. Evo ga treći. Ops. Evo ga tamo četvrti, nego brate. Gde su nam zvezde, gde je pečat? Okej, evo ga peti, prijatelji, ali nešto nam fali. Okej, ovo smo otključili. O ne. O ne, beži. Ne! Zašto sam skakao? Ajoj, ova platforma ispala. Morao sam da skačem da izbjegavam onog idiota tamo, ali ja... Ajoj, nisam vidio platformu ispod mene. Ja, koji fail, ne mogu da verujem ovo. A pazite ovo, ne dobi se ništa ovde dok si ovde u ovim... u ovoj kocki. E, možda bi trebao ja njih da ubijem ovde, jel ste vidjeli posle šta nas čeka? Nešto se, neki dim ili neka vatra ili šta je ono, se spušča i bolje mi da ih ubijemo na početak nego posle da imamo problema s njima. E, ste vidjeli da sam ubio onoga, ne bi nikakvi problem bio. Zajebao sam se, nisam se nadao da će nešto doći, ja sam mislio lava će dođe od uzdole. E, ali prijatelji, gde nam je... Jao, ste vidjeli ovo, evo, ovde mora nešto biti. Da li mi možemo ovako, op, ne tako pič, još što si smotano. To, ne, a jeste, ok, ja rekao, ne moguće da ovde nema ništa. Kako sam dobro vidio, super. Ovako, još jedan ključ nam treba, on se nalazi tu gore. Ekstra, e, sada, možemo, a nisam treba ovde da skačem, a dobro, bio neprijatelj ovde, pa zato sam jedan skako. Inače, ne bi skako. Ok, moramo, a, dole nas čeka još jedan, dole, no, neće biti problema, mislim, to je najmanji problem. Ok, moramo da požurimo, prijatelji, sa full speedom, nadam se da ovo malo fair, da nije ono, da ti moraš sa, e, ne, a, brate,
Jao, samo sekund sam stao, jeste vidjeli ovo, samo sekund. E, znate što je problem sada? Nemamo Tanuki, ne možemo... Jao, kako ćemo uzeti onu zvezdu sada tamo, onu treću? Nikako, ili? E, ovo nije cool, brate, ne možemo sada nikako pokupiti onu zvezdu. E, znate šta sam planirao? Jao, što sam glup! Pazite ovo, idem prvo da uzmem zadnji ključ gore i onda idemo prema dole, prijatelji. Ej, jbg. Onda idemo prema dole, zar to nije bolja ideja? Ili? Da li može? Ajde da provam časku, just for fun. Ali džabe kada sad ne mogu da uzmem onaj tanuki. Ovaj, ne mogu da uzmem zvezdu. Znači, ostaćemo ovaj zadnji. Ili ovaj prvi ovde. Op. I onda kada idemo gore, ono ništa neće dođe, ali nismo pokupili sve ključeve. I onda kada se spustimo, kada pokupimo ovaj, mi smo ono već otišli odavno. Nego problem, prijatelji, da nemamo, da ne možemo sad uzemo... Aj joj, kako mi je žao sada. Mislim, žao ono, glupo je. A ne može. A jbg, brate, ovo je dosta glupo sada. Što ne možemo. A i oni, brate, bezobrazni, nijedan item. Čekaj, mi ovde... A, da, oni dolazu, okej. Oni dolazu, jako nisi pokupio, jbg. Okej. Ali, prijatelj, kako sam mogao tamo, zašto... Vidite? Okej, ovde... E, pa nemoj da sereš! Pa full speedom sam bio, nemoj da... Jeste videli ovo? Pa kako na drugačiji način, brate, što zajebavaju? Pa nisam mogao ovde brže. Već sam bio ono dosta brz, mislim ono, bez ikakve greške sam prošao na ovu stranu, na dole ono. Mislim, ovo sada mi nije nešto jasno. Ali ajde. Možda bi trebali ovo čudovište da ostavimo na platformu, možda će on nama da pomaže. A to je ova platforma, jel' tako? Ne da ga diraš! To je ova platforma, ili? Ma da. Ja, kako je glupo sada... A, sad smo i mali. E, dobro, možda je to i bolje što smo mali. Ne mogu ovdje uništavam, ta možda je to i bolje što smo mali, jel' onda smo... E, možda bi trebao Todd ovdje da uzmemo. Todd je dosta brz. Ali problem je da ja moram poslije da... Ovaj... Da igram to ponovno tamo. Okej, okej, šta sad tu da radim? Dobro, jeste vidjeli? Znači, ako si veliki, ne možeš to da uspeš. E, brat... Su oni poludeli, brate? Okej, uspeli smo, jedva. Ali problem, brate, zvezda moja. I ovo dolazi, ili? Onda sereš. Ostani tamo gdje si. Okej, uspeli. Jao, došla lava za malo. Da ginem, jeste vidjeli? U taj sekund kad sam ja ušao na lava. Ne mogu da verujem. E, morat ću ovo ponovo, prijatelj, ovo je laka zvezda bila nego Tanuki. A dobro, ne možemo ovako nako sada da igramo jer nemamo Tanuki ili ja... Ne može sa vatrom, samo Tanuki može. Ovo je rep, ono... Od lasice ili lisice ili šta je već. Ona je vošbir. A, ovako, šta imamo tamo? Cev. Gde nas vodi ta cev? A, ništa, hajde da provjeravamo šta se nalazi tamo u cevu. Hajde. To prečica? Jao, Todi, pa to si ti. E, ovo mnogo obožavam, prijatelji, njegovu avanturu. Mnogo, mnogo volim to da igram. Okej, koliko vremena imamo? U Rickverc ne možemo. U, brate, ovo dosta zajebano izgleda. Ali okej, uspećemo. Šta ima ovde? Valjda će nas on gore. E, da. Ništa ne vidim. Okej, ovo je prva zvezda.
šta sada, samo malo prijatelj. Okej. Okay. A, moramo na ovoga? Ne, brate, pao sam. Okej, okay, nije opasno. Da li ima gore nešto? Ne bih rekao, mislim dole, tu gde ovaj pada. Ne bih rekao da ima nešto. Ni ne možemo tamo. Okej, okay, samo da ne padnemo sada. Jao, koliko je usko ovde. Ekstra. Jao, šta sada traže od nas? Nažalost, kada si sa njim, ne možeš da trčiš. Ovo je bila druga. Evo je treća. To! Da mi moramo dole, izgleda moramo dole, prijatelji. Jao, nis, a dobro, možemo i mi posle to da pokupimo. Ovo još jednom gore. A dobro, uspećemo ovo, nije toliko lako, ovo je teško. Sada vidimo da li mi moramo tamo ili šta. Da li? Gde sam upao? E, pazi kad ne mogu da izlazim nigde ovde sad. A to sam upao, okej. Okay. E, sad nam treba još ona zvezda tamo, uspjeli smo, ne mogu da verujem. A, ovo je bila prva zvezda, nisam je video. Ko? A na brzaka, brate, ovo su mogli dosta teže da napravedu. A na šteta što više nema. I nije bilo u svakoj, u svakom svetu, znači, ovaj, Todd Adventure. Nažalost, ali okej, okay, napravit ćemo ipak još jednu epizodu, pošto je, ovaj, no, još jedan svet, pošto je ovo bilo dosta brzo. Mada smo se tamo malo u prim svetu ove epizode zadržavali malo duže, ali okej, okay, nije toliko opasno. Prošla epizoda bila dosta kratka, smo samo jedan set napravili i dva usput bossa, tako da ono malo je kraće bilo, ali nije toliko opasno. Ovako, idemo na Castle 6, može. Ovo je nešto u vodi, da vidimo ko smije da igra. Rammer, Hat, Reef, Mario, nije Luigi. Jeste primetili kako, ono, uopšte ne igraš ono sa Mariom nikako kada igraš na, kada ono, stisneš na random. Znači, veoma retko se igra sa Marijom, ne znam zašto. Uvijek Luigi, Luigi dosta puta je bio dobro i oni su bili, ostali su bili dosta puta na redu. Ja, ne bih rekao da ovde nešto ima. Ne možemo da idemo tu dole. Jao, mali smo, prijatelji. Pečurka! Pečurka! Znaš što kažem? Pečurka! Pečurka, brate, pečurka! Nemam pojma što to kažem. Ne, trebao sam dole, okej, okay, nisam... Jao, pazi, ovi iz prvog dela, oni su uvek bili prisutni, dobro je. Oni su dosta zajbani! Kako ovo sad uništa mora biti? Evo je zvezda, vidi se. Jeste, evo je iza, rekao, gde je sada? Ono, vidio sam da se svetli nešto. Jao, kako su zajbani ovi. Oooo! Nisam imao šanse nikakve ovde. Ali okej, okay, ovaj set mi se sviđa, malo ono, malo teže, ali do sada ono bilo dosta lako, iako smo izgubili puno života, ono, nije bilo teško. Znači, a da igrate prvi Super Mario iz 85. i ovaj Super Mario Bros. 2 i Super Mario Bros. 3, e, to je teško, prijatelji. Dosta, dosta teško. Okej, okay, imamo cvet, ovo će nam barem malo pomoći tamo. Gde ćeš? Nemoj, gde ćeš? Gore, okej. Okay. Ne znaš gde će, da li će gore, da li će dole. Au, brate, ovo je bilo blizu, ne! Ajoj. E, šta je ovo tamo? A... Našli smo prvu zvezdu, okej, okay. Fale nam još dve zvezde i jedan pečat. Pišite u komentarima kako, se sviđa, kako vam sviđa ovo što non stop ovo probavam sve da skupljam, mislim ovo, ono, više probavam da skupljam. E, moj si, moj si, moj si, moj si, nisi moj. Čekat ćemo. A, evo je zvezda, aha. Moj si, okej, okay. Čekat ćemo onaj svet, cvet. Pišite mi u komentarima kako vam sviđa ovo što tražim, ovo što hoću ono malo više da skupljam i to. Baš bi me, zanimalo što vi mislite o tome. Ja vam ne znam više da pričam, majke mi, dosta sam danas igrao, puno sam komentarisao. Tako da, a i su vam i ustali za to.
Ok, pečurka. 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 Ok, kude ćemo? Da li ćemo dole? Moguće da ima neki pečat tu dole. Morat ćemo da čekamo. Ok, čekaj, čekaj. Jao, zajebano. Ok, sad. Luigi. Opa, ovo se ide još dole. Imam vreme, a ništa nema ovde. Ne mogu da verujem. Da li ćemo biti brži nego oni? Ne, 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 ne. Ne, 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 uh. Ne, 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 ne. Jao, sad sam gotov. Ok, nisam. Dobro. E, čekamo samo ovde. U sredini čekaš malo. Aj sad, aj sad. Ok, sad je zajebano, sad je zajebano. Aaa, nisam teo. Ali čekaj, verovatno nešto tu dole mora biti. Ili smo mi bili, ne, mi smo bili na drugoj strani. Ili ne, tu smo mi bili, okej. Pa onda tamo dole se ide za vreme. E, jao, što sam smotao, nema veze, imamo ovaj pečurku. Ekstra. Dve zvezde. Tu negde mora biti treća, evo je u vodi. Kvaksi. Ne, dobro, nema veze, imamo cvet, beži. Ja sam mislio da je to eno je tamo zvezda onda, kao brote, šta je ovo? Ju, kako su dosadni! Okej, samo pare, ovaj Cooper bi mogo da nam pomaže. E, sad je gotovo. Okej, sad, da li je ovdje zvezda? Mora biti, kako su slatki kad su tako mali. E, what the hell, gde je zvezda, prijatelj? Gde je pečat? Ok, ovdje je poluvreme. Ovdje nema ništa. A, šta ste mislili da ću da padnem? Ja! Pa nisam je od juče. Ovako da imam, a možda ovdje gore ima nešto, šta znam. A nemoguće da ovdje ništa nema. Ovo je baš nemoguće da ovdje ništa nema, mora biti ovdje još nešto. Ali ok, nema veze. Idemo dalje. Ok, ipak se nastavlja, ja sam mislio da ćemo stići do cilja, ali nije to taj slučaj. U, opet ovi headovi. E, sada, jaaa! Ulazi unutra, nema ništa osim pare. Ne, jaaa! Ok, barem su sada veliki. Na polu vreme, na, ok, tu smo, ok, cool. Pa zar nismo na polu vreme trebali da stižemo? Šta se bavio? Jao, gde su mi zvezde? Na početku? Mi smo na početku, prijatelji, zašto? Sam ja... Jao, sam ja uhvatio ono polu vreme tamo. Nemoj da zebavaš. Nije valjda nisam uhvatio polu vreme tamo, nisam ni siguran. Svašta. E, ovo je bilo dosta glupo. E, pa nisam mogao nikako drugačije. Nemoj da me pitaš kako sam izašao tamo. Ne mogu da verujem kako sam zajebao stvar, jaaa. A šta je tu bila? Jedna zvezda još negde. Da, tu ovdje je bila zvezda i cvet. Ništa, daj da uhvatimo cvet. I zvezdu. Evo je zvezda i možemo da pičemo gore. Vreme nam neće trebati, ja mislim. Čekajmo šta je ovdje. Da, pečurka za svaki slučaj. Da li mogu da ih ubijem? Ne mogu. Sad sam teo nešto reći, ali neću. Okej. Tamo dole je bilo samo vreme. A, čudi me... Kako nije ovdje bila? Ja sam pipnuo ovu zastavu, brate. Ne moguće da nisam, ili? Mislim, pišite mi u komentarima da li jesam, da li nisam. What the hell? Ej, Cooperu! Da li ima to neke veze sa ovim pancerom?
Pa gledao sam ovde, samo pare ima prijatelj, ne mogu da verujem. Gde su, gde je zadnja zvezda i gde je ovaj pečat? A ona verovatno je tu negde gore, samo što ne znam, pa šta znam. Moguće. A iskreno da kažem, ovo sve mestovi što su zvezdi to sakrivene, nije toliko teško da ih pronaći, znači nisu toliko teško sakrili. U Super Mario Bros. Wii U, ona je 2D igra i tu je baš ono teško sakriveno. Okej, zaboravio sam da tamo nema ništa. Evo je, treća zvezda, nema veze. Ne mogu da prođem, ne mogu. Jao, kako su oni to zamisli? Jao, treba mi... Ajoj. Zajebao sam se sada, jel, nemam cvet. Ajoj, neću da prođe sada više. Znam da ćemo dobiti ovde cvet, ako ne. Ajoj, najes. A dobro, tamo na polu vreme, nemam cvet. Znači, ovde moraš proći sa cvetom da bih ja dobio. E, sada... Sada smo ga nadrljali, sada nema više cvet. Ovaj vatreni. Ajaj, šta ćemo sada? Opet moramo nekada da ponavimo ovaj svet. A, okej, nije toliko opasno. Osim ako mi ovde dobijemo još nešto, ne bih rekao. Nismo ovde ništa dobili, majaka. Okej, nema ves. Šta ćeš? Jao, zvezda, zašto sam tako bio glup? Ne mogu da prođem, neće mi da. A, okej, nema ves. Jao, šta sad? Premi jedan krug da vidim. Jao, pa čekaj, imao sam pečurku, ali šta mi vredi? Da ne mogu opet nazad. Mogu, ajde uzmem pečurku. A možda ćemo dobiti tu negde cvet. I onda da se vratimo, ne možemo da se vratimo, zato što... E, ovde bi dobio sigurno cvet. Neće, okej. Ajaj, kako sam se zajebao. Okej, nema već, šta će. A ovde vratno negde pečat. Jo, cvet! Ali džaben, a nemoj da sereš! Džabe, ovako nakon nismo mogli da se vratimo, jel ovaj mehurići ovde bi nas odgurali opet dole, u stvari gore. Tako da nismo mogli nikako. Ede vam prvo što ima gore, evo ga pečat. Okej, na veze. Ne, ostani unutra. E, sad je zajebano. Moramo od uzdole da idemo. Ovako. Okej, nažalost je ostala na zvezda tamo. Dobro, šta ćeš, nije toliko opasno. Pokupit ćemo je kad tad. Ajoj, kako ovdje uspemo? He, kako su ovo ribe? A, to su ove šarkove, okej, razumijem. Pa sad kad ovo ne uspem... Aaaa, dobro je Luigi, super! Haha, cool. E, se nadam da smo igrali dva sveta, ne mogu da se setim, zaboravio sam. Ono, već 11 sati, ja mislim da igram ovo, ne mogu nikako da prestajem, ono, jer celo vreme kažem, a sad ćemo biti zadnji epizoda za danas, ali ono, sutra ne radim i nisam nikako spavao i sad ako spavam, ono, kasno ću da ustanem, ono, opet, ono, imam da menjam dan i noć, ono, zato ne smijem sada spavam nikako. E, ovako prijatelji, ako vam svidjelo, ostavite neki like, hvala vam zato i posjetite Facebook stranicu, ostavite tamo neki like i šerujte klip sa prijateljima, to mi mnogo pomagalo. Hvala vam puno i zato i slušamo ću decu, vidimo se i čao!